kukaju. Ono što je po meni jako problematično i to je N1 televizija objavila jutros, a niko o tome ne govori, o tome što radi gradska plinara Zagreb i zapravo kako po netržišnim cijenama otkupljuje plin i tako dovodi tu firmu u velike probleme. Tu je naravno upleten sam HEP, a i isto tako Prvo plinarsko društvo, i pokazuje se točnim ono o čemu sam ja govorio, da Prvo plinarsko društvo kao grupacija kontrolira veći dio političkih aktera na političkoj sceni. I ja mislim da bi Tomaševića o tome trebalo nešto pitati.